I pravi trenutak, dakle, na kraju ovog segmenta da pričamo sa veteranom internet zajednice u Srbiji, direktorom i suosnivačem tačke razmene internet saobraćaja SOX. Već smo ih imali ovde danas ranije. Zoran Perović je sa nama koji će nam predstaviti šta sve postoji od alata za merenje u Srbiji. Zorane, da li se čujemo i vidimo? Čujemo se, vidimo se, zdravo vam. Odlično, evo možemo, što kažu, kao i malo čas, assuming that you are ready, that the floor is yours. Oh, hvala Miloše, ne da sam spreman, nego jedva čekam da pričam o merenjima. Kao i na prethodnih 6 RS nogova, verovatno sam vam već dosadio, ali šta ću. Merenja su naš svet, SOX bukvalno od samog početka meri sve što može da meri. Slično je Krajko nešto i rekao u prethodnoj prezentaciji. Vi ćete se možda smejati, ali mi smo prvo napravili sistem za merenje i sistem za nadzor, pa smo onda povezali prve korisnike. Nama su naprosto merenja u cilju povećanja kvaliteta, robustnosti, raspoloživosti interneta bila u DNK. Mi smo to, počeli smo od toga. Tako da kad kažem dobrodošli u naš svet, malo zvučim kao Xander Cage u XXX-u, welcome to my world, but to je to. Mi smo naprosto fokusirani na kvalitet usluge koja se postiže baš intenzivnim merenjima. Samo sekund. Evo ga. Sve je počelo jednom davno na nekom okruglom stolu kada nam je Vesna Manojlović iz Rajpa donela jedan Atlas Encore. Mi smo ga sutradan bukvalizirali, pustili u rad. I kako već u tom konceptu RIPE Atlasa ide, zaradili smo do sada negde oko milijardu kredita za merenje. Tako da evo, Krajko i ja smo i zvanično milijarderi. Imamo mogućnost da koristimo RIPE Atlas platformu u sve moguće i nemoguće svrhe, kako nam da tako kažem, padne na pamet. Današnja tema je platforme za merenje u Srbiji. Vidjet ćete igrom slučaja da je dosta tih platformi u samom SOX-u, jer SOX kao nacionalna tačka za razmenu internet saobraćaja jeste centralno mesto iz koga se najbolje meri. Krenulo je od RIPE-a i spomenuo je, čini mi se, Žarko Kavea danas. Evo i Kave je u svojoj jednoj prezentaciji 2014. naveo baš divnu situaciju kako je palo kašnjenje, izmereno Atlas sistemom, kada je RIPE u Beograd doneo root server. Tako da ne samo kako kažem da to služi za naša merenja, nego smo naprosto pokušali i uspeli da se u svetskim okvirima nametnemo kao partner za observaciju, merenja i da kažem svekolike igrarije u smislu merenja na internetu. Vidjet ćete da drugi da kažem sistem koji se nalazi u SOX-u, a koji je, da, znači RIPE Atlas je, kao što je Jelena malo pre spomenula, otvoren. Svi mogu da uzmu njegove podatke, da urade njegova merenja, da prave svoje aplikacije, da preko API-a pristupe kako kažem, platformi i da koriste to na jedan korektan i konstruktivan način. 10.000 tih probova svud po svetu je armija. To je neverovatno koliko je to dobra platforma. Ali, da kažem, mi smo išli dalje, iz godine u godinu, iz meseca u mesec. Prva sledeća platforma koju smo udomili u SOX-u jeste ArcCAIDA. To je, naravno, Center for Applied Internet Data Analysis, University of California. I slično kao što je i Remko pokazivao kako to izgleda merenja iz Srbije ka Srbiji, pa i Jelena je pokazivala nešto na tu temu. Ovo se može videti jedan vizuelni prikaz. Taj internet gateway ARC-ov koji se nalazi kod nas u mreži, on non stop propituje ostatak interneta
i te, da kažem, rezultate prikazuje u vidu boja. Meni je jako, jako drago da kažem da smo, da se iz Srbije, da ne kažem iz Soksa, a mi nismo ni najbolji, ni jedini, ni najveći provider u ovoj, kako se zove, Srbiji, iz Soksa je bukvalno ceo svet zelen. Znači, ovo nešto što ima malo belih ovih zemalja, to je više, kako kažu u Matrixu, glitch, to je više problem, to nije merenje, to je nemogućnost da se uradi merenje. U svakom slučaju, i rezultati ovog ARC-CAIDA su javno dostupni, slobodno u Google ARC-CAIDA Belgrade i dobit ćete link na, merenja koja se obavljaju iz SOX-a i ima tu raznih merenja. Ovo je bazirano konkretno na round trip time-u koje je, kako kažu, ograničeno brzinom svetlosti. Kao što je Jelena tamo pokazala, prvo je SOX, naravno, prvo je SOX, SOX je na milisekundu od manje više bilo čega ovde u Srbiji, jer je SOX centralna tačka na koju su povezani svi ostali telekomunikacioni operateri, provajderi, i normalno je da, kašnjenje do SOX-a bude najmanje. Mi u SOX-u imamo taj RIP Anchor, ali imamo i ovaj CAIDA, to, recimo u toj nomenklaturi bi ispala neka proba. Ali u svakom slučaju ona radi već jako, jako dugo, nekih 10 godina u SOX-u i rezultati su, ne mogu baš da kažem od prvog dana, ali rezultati su jako impresivni. Onda smo manje više u istom trenutku, u istom paketu kada smo, zahvaljujući prijateljima iz ISOC-a, prijateljima iz Hurricane Electrica, iz Cogenta i pre svega Martinu Leviju i Jane Coffin, dobili kontakte sa mnogo, mnogo važnih internet giganata i, kao što je Danko u uvodnom izlaganju spomenuo, 9 root DNS servera, root DNS servera koje smo, jeli, puno puta čuli u toku današnjeg dana, tih 9 se nalazi, gled čuda, baš u SOX-u. Znači, odatle iz SOX-a je ta centralna tačka odakle se i najbolje meri i najbolje obslužuje. Znači, kada smo sa Martinom Levijem pričali o tome kako da učinimo SOX interesantnim za povezivanje drugim operaterima, on je rekao, connection magnet, vama treba connection magnet. Evo, između ostalog, kontaktirajte ljude u University of Oregon, oni imaju RootViews projekt. RootViews projekt je jedan potpuno fascinantan, divan projekat koji je kasnije avanzovao i preko nekog italijanskog univerziteta i sada je praktično našao svoj dom u RIPE-u takođe, gde se BG Play, odnosno RIS projekat, bavi vizualizacijom promena propagacija prefiksa na javnom internetu. Krajko i ja odrtave smo pričajući kako promene nikad ne mogu da budu momentalne i kako od onog trenutka kad se oglasi neki prefiks mora da prođe neko vreme dok se taj prefiks propagira po celom svetu. Naprosto i DNS sa svojim sistemom propagiranja i BGP sa svojim algoritmima i protokolima predviđa tu vrstu živog odnosa između svih učesnika na internetu. I zato je bitno te žive odnose i premeriti, vizualizovati, znati, kao što je i Nina iz Kentika rekla, moraš da znaš svoju mrežu, ali moraš da znaš i ostatak interneta kako se ponaša, jer niko više nema usluge koje su potpuno realizovane na njihovoj gvožđuriji, na njihovim serverima, na njihovim switcherima. Svi mi zavisimo od nekih CDN-ova koji su dobrano zagospodarili internet sadržajima i danas slobodno se može reći 80% svog internet saobraćaja dolazi iz 5-6 najvećih CDN-ova, Content Delivery Networka. Tih 5-6 CDN-ova u stvari, ako oni izgube neki paket, ako oni izgube neku kontrolu, što kažu da je Facebook uradio, da je neki sistem za merenje DNS-a okinuo neki prekidač za BGP,
četvrtina interneta je nestala. Nestala, nema. I kad smo ove godine dogovarali ovaj program, šta ćemo da radimo, o čemu ćemo da pričamo, prethodnih par sanogova je bilo information security kao neka overarching tema. Ove godine je Sloba rekao, ma da idemo na Facebook. Svi znaju da je pao Facebook. I onda smo na osnovu, da kažem, tog ključnog događaja pokušali da podignemo awareness i o potrebama dobrog dizajniranja, projektovanja internet sistema, ali takođe i u, da kažem, kasnijoj eksploataciji merenja nadzora i korektivnih funkcija. Tako da dve glavne teme su u stvari taj fast failover i measurement, koji je posle, da kažem, nekako logično doveo do toga da zamolimo predstavnike operatera da sednu za jedan okrugli sto i da pričaju kako se oni odnose prema tom živom organizmu koji internet jeste. Tako da, malo da kažem, sam krenuo putem merenja koje je bitnije za network operatere, zato što je naprosto i auditorijum network operator group, ali vidjet ćete kasnije, ima i mnogo popularnijih sistema koji se takođe nalaze u SOX-u, ali koji služe za krajnje korisnike. Znači, namenjeni su da bilo premeri i kaže, aha, imam dobar internet, imam problem sa Wi-Fi-em, nemam problem sa Wi-Fi-em, ili i kažem na bilo koji način da premeri da li dobija ono što je platio. Negde na toj, da tako kažem, liniji razmišljanja, pre jedno 4 godine u Ratelu su sproveli projekat koji se zove Ratel Net Test, i mada smo mi opet idealna lokacija za hostovanje takvog servera, raspisan je tender na kome smo mi bili najpovoljniji, što zbog tehničkih karakteristika, kašnjenja, broja povezanih mreža, tako i finansijski. I Ratel već 4 godine u našoj mreži, u neutralnoj mreži, drži sistem za merenje kvaliteta interneta, koji je u stvari namenjen krajnjim korisnicima, ali takođe daje dobru informaciju regulatoru, koji ima i mehanizam da utiče na operatere i da kaže, da li vi vidite ovo crveno ovde, ajde malo da se pozabavimo tim crvenim, pa da tu više ne bude crveno, nego da bude zeleno. Znači, s jedne strane imate korisnike koji mere kvalitet onoga što su kupili, ali sa druge strane imate i regulatora koji je insistirao da sistem za merenje bude po ITU-T preporukama. Jedna austrijska firma ga je razvila i uradila, ne samo za Ratel, nego za puno regulatora širom Evrope. I rezultati merenja net testa su verovatno najtačniji rezultati u jednoj seriji platformi koje ćemo sad da vidimo dalje. Ono što mi svi naravno uradimo, odemo u Google, ukucamo speed test, i evo, ja sam bio slobodan da označim ovim crvenim strelicama, kad piše pokreni test brzine, to je u stvari jedan server koji stoji u SOX-u. To je u stvari jedna farma servera koji stoji u SOX-u. Do pre 2 godine ona je bila povezana sa 1 gigabitom na okosnicu SOX-a. Međutim, pre 2 godine su rekli, Zorane, Krajko, 1 gigabit više nije dovoljno, nije relevantno. Sad imamo i korisnike koji su preko 1 gigabit, hoćemo da upgradeujemo sistem na 10 gigabita. I mi smo uradili taj upgrade sistema na 10 gigabita, obzirom da je naša mreža sad 100 gigabita capable, čekamo samo kad će Google da kaže, ajmo Zorane malo sad na 100 gigabita. U svakom slučaju vidi se da je kašnjenje 8 milisekundi, pored ove leve strelice, i da se server nalazi u Beogradu. Taj server je nekada, mi kao partner Google-a u merenjima imamo pristup takozvanom raw data. Mi stvarno imamo enormnu količinu podataka koju možemo da analiziramo na temu merenja kvaliteta interneta u Srbiji. I kada se javio COVID, kada su počeli prvi lockdowni, kada je, kao što je Jan Žorž rekao,
saobraćaj se preselio iz biznis linkova u rezidencijalne linkove. Mi smo zatražili podatke od kako se zove measurement laba i preko 200 gigabajta Excel tabela smo dobili da analiziramo. Analizirali smo ih, analizirali jedno 3, 4, 5 dana i shvatili da je u stvari sve ok, da srpski operatori dobro rade, da Internet Exchange dobro radi, da su merenja naprosto pokazala da smo se, mi kao internet zajednica, kao mrežni operateri, da smo se vrlo kvalitetno izborili sa promenama, da tako kažem. Ministarstvo telekomunikacije je bukvalno na dnevnom nivou pratilo stanje sa operatorima, Ratel je pratio stanje sa operatorima. Mi smo našu mrežu upgradeovali nekoliko puta, ali opet naša mreža je u 10 data nama je to relativno mali posao u odnosu, ne znam nije šta sve ne. Tako da ta ogromna količina podataka koju smo uzeli od Google, od Measurement Laba, je vrlo, vrlo jasno pokazala da internet u Srbiji radi jako dobro i o tome smo na listi RSNOG-a i pisali ne jednom nego više puta i neki smo članak napisali u internet ogledalu i sve je to bilo jako lepo propraćeno i čitano. Naravno, ne može, odnosno famozni speed test, je tako? Ovo su samo neki unlimited Serbian, stvarno puno, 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 ja sam ovde naveo samo nekoliko primera. Doduše, Ukla je komercijalna firma koja posle, da tako kažem, preprodaje te podatke, analizira, pravi country specific izveštaje i na tim izveštajima se recimo vidi da je Telekom na 36. da je Telekom, da je Srbija na 36. mestu po pitanju mobilnog interneta i na 61. mestu po pitanju fiksnog interneta. Znači, i te kako imamo prostora za poboljšanje, ali za razliku od Ratela, Ukla nema baš nikakav ni interesni mehanizam da na poboljšanju kvaliteta usluge za ove krajnje korisnike. Tako da ja bih se tu oslonio na Ratel koji ima neku vrstu prema tržištu, pa ne samo da zakone i pruža neke od ključnih tehničkih aktivnosti poput number portability-a, nego se bavi zaista i kvalitetom usluge za krajnje korisnike. Onda manje poznati DNS Perf, koji je pre jedno dve godine nas kontaktirao, kaže nama treba jedna mašina u SOX-u, mi bismo da merimo kako izgleda odziv raznih DNS platformi. Kad kažem raznih DNS platformi, oni zaista mere i odziv rekurzivnih i autoritativnih i root DNS servera, mere odziv do CDN-ova, do velikih cloud providera i vidjet ćete ovde da u ovom ćošku smo mi jedini u Srbiji, ali da nekako ta DNS perf mreža i tekako. Ekstra firma toga je PerfOps, koja radi isto to, ali se ne ograničava, važi, ali se ne ograničava na kako se zove DNS, nego meri razno razne druge stvari. Ovde smo, da kažem, highlightovali neki easy DNS, Akamai, NS1, gore spomenuti DIN, Cloudflare i tako. Tu listi nije kraj. Svi ovi što ih vidite napisane, Google, Akamai, Limelight, Packet Clearinghouse, M247, Shadow Server su naši partneri, drže svoju opremu kod nas u data centrima i odatle ili pružaju uslugu ili rade merenja. Možda je naročito interesantno spomenuti DNS ORC i ova usluga AS, gde
mi u stvari smo deo jedne globalne mreže koja se trudi da učini bite stabilnijim i responsivnijim. I DNS ORC radi neki DNS Day, kada svi mi koji smo deo te mreže pošaljemo raw data podataka i onda oni iz toga nacrtaju lepe šarene analize, grafike, levo, desno. Sve to mi naravno koristimo u našem dnevnom i strateškom radu kako bi usluga bila savršena. I na kraju, ali svakako ne i najmanje bitno, videći tu potrebu za dubokim analizama, mi smo napravili sopstveni sistem za analizu saobraćaja, za analizu S-flow-a. On je za sada statistical flow, vrši statističku obradu za potrebu daljih povezivanja sok-sokosnice. Gledamo gde su najveći izvori saobraćaja i ukoliko je Netflix taj najveći izvor saobraćaja, mi ćemo potrčati da imamo direktnu vezu sa Netflixom. Takođe u sledećoj verziji ovog softvera koji već danas radi, koji ćemo verovatno ponuditi i našim klijentima da korisnicima, partnerima, da mogu da analiziraju njihov saobraćaj. Radimo i napredniju varijantu koju, ajde, nazovemo X-Flow, koja će raditi neke stvari vrlo slične Kentiku, odnosno u real time-u će moći da traži anomalije, fingerprintove i dalje kao kritična infrastruktura mi ćemo doprinositi stabilnosti i bezbednosti interneta u Srbiji. Slobo, jesam bio dovoljno brz? Sve je okej. Okay. Sve je okej. Okay. Sve je okej. Okay. Odlično, hvala Zorane. Hvala ako Zorane. Je, slušamo. Ako ima još neko pitanje, slučajno, Ne znam sada da smo videli, ali evo, ja pozivam još jednom naše gledalce da ih postave ispod na YouTube live chatu. Zoran Perović će gledati da to odgovori na njih što pre. Hvala još jednom, Zorane.